Dobro jutro, dobri ljudi. Gde ste bre? Ponedeljak, 4. januar. Prvi dan na posao, vate. Mogu vam reći da je Beograd dosta pust. Da su se i nekako spojili ovu nedelju. Ja mislim da je sreda, badnje veče, četvrtak, Božić. I to je pametno. Mogu vam reći da sam i ja hteo to da uradim, ali da nisam uspeo. Hteo sam da idem u Egipat na more. I dođem ti ja da uplatim. Kaže, nema, brate. Nisam verao da ljudi toliko putuju, ali da, putuju tako da sam to odložio za subotu 9. januar. Ha, brate, idem na more. Prvi put u životu zimi idem na more. Biće strava. Danas, prvi vlog u ovoj godini. Znate šta, ljudi, prošla godina je bila baš dobra, baš uspešna. Tako da, ovu godinu ćemo da počnemo sa nečim baš dobrim. Jel tako, Burpiška? A, Burpi, jel tako? Si dobar pasa? Dobar pasa. Dobar sam i ja. Bre! Lepo je kad ti dan ovako veselo počne, nekako nasmejano. Meni svaki dan počne tako. Neko bi rekao da sam lud. U svakom slučaju meni je veselo, vrate, meni je dobro, a i ne vidim da sam nešto bezosećajan i lud. Mislim, lud ne zna da je lud, brate. Rale, šta jedeš da ti ne da da skineš stomak? Testo. Testo, a? Mare, mlada nada prvog tima. Čovjek se zove Marko Kraljević. Više o njemu u nekom od sljedećih klipova. Pajcuješ kume, a? U, nije lepo da gledaš kako se muči drugi uvijek. Kako se muči? Raduješ se tuđoj nevolji, bre. Ko se muči u ovom trenutku? Šizi, da vidimo vas. Da bi teško. Nije bio loš ovaj power clean od 120, a? Oduševio me. Sad idemo malo emom. 10 minuta, svaki minut po 3 komada sa 100 power cleanovi, pa idemo na snagu. To je dobro, brate, kad odmoriš, pa si eksplozivan, pa sve ide dobro, a ni ne znaš da to možeš. Dobra priča. Thank you.
dobar trening, brate. Nekad volim da mi pauze budu veće, ali najčešće volim kad ovako završim za 40 minuta trening. Radio nabače, radio mrtvo, radio iskorake, radio čučanj, uradio i hip thrust. To je sve što treba da uradim za lower body što se mene tiče. Bar ja tako mislim i tako dobro napredujem. Sad sam spreman za nastavak dana. Kad je dan tako aktivan, kad ima dosta toga se radi, još je bolje da ima malo manjeg volumena treninga, ali da je intenzivno, da su pauze male, da kratko traje i da nervni sistem piči, brate, sad radi mozak. Sad moje omiljeno mesto i omiljeno mesto mnogih drugih, mnogo velikih gotivaca, brate. Open gym, najbolje vreme da se ovde bane, nema nigde nikog, najjače. Svi problemi na posao dolaze iz ovog ugla, zašto ovaj mali brate, ovo pravi sranje. Only evil lives here. Si ti zadovoljan ovako ovde na posao, ti okej? Okay? No, zadovoljan što ovdje, što me to pitaš? O, pitam te za kameru, imam ja ovako inače. A, za kameru, pa naravno, sad treba kažem neke elementarne stvari. Reci elementarne stvari. Jebiga, brate, ovo prvi tim spašava život. Da, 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 gledam, da, gledam. Gde, prvi tim spašava život, tamo isto, levo. Prvi tim spašava život. Pite Dareta isto. Prvi tim spašava život, brate. Znaš ko je to? To sam ja, brate. A znaš ko je ovaj ovamo? Što radi žrk? To sam isto ja, brate. Original prvi tim, original ja. Znaš ono kad kamera promeni ruku, promeni stranu i onda ja snimam, brate. Evo ko, ko me snima sve vreme i ko me dobro snima i strpljivo i predano. Ricky Martine, ne slušaš? Ne slušaš? Kako si, brate? Koliko možeš da klinuješ? Puno, brate. Pa kad si jak, brate, najjači Makedonac na svetu. I šta ti je tu poenta priče? Nova godina je vratila ljude u prvi tim. Dakle, svi oni bezuspešni pokušaj kriznog štaba da mi oteraju ljude sa radnim vremenom do 5, do 8 i tako dalje, to ne važi više. Ljudi su tu. Taram! Gde ste, bre, ljudi, bre? Hvala vam što ste deo ovog mog dana. Dobra priča, skroz. Vidite, dva džima, radi, brate, vratili se ljudi. Samo da nas opet ne rebnu do petice i sve će da bude dobro. Nego, kako ste vi meni? Da li ste se nažderavali ovih dana? Da li ste preterivali? Da li ste trenirali? Znate šta ja mislim o svemu tome? Ne treba nikad prestajati sa treningom. Uvijek treba biti aktivan. Periodi kada ideš recimo u džim, ako ti je džim interesovanje, mogu da lagano da se zamene nekom aktivnošću na polju ili nekim bodyweight vežbama ili nekim tabatama gajbe. Meni je totalno razumljivo da sada imate nekog starijeg u kući i hoćete da ga zaštitite od korone, hoćete da ga zaštitite od izloženosti bakterijama, ali s druge strane opet možete da kupite sebi neku opremu za gajbi, možete da se uvalite na neko mjesto da malo istrenirate, recimo jednom, dva put nedeljno istreniraš negdje kod nekog koji ima nešto više opreme, jednom dva put kući, jednom dva put body weight, eto ga trening svaki dan. U svakom slučaju mislim da je ovo i vreme kada treba širiti interesovanje i da jednostavno samo treba biti aktivan svakog dana i onda će sve biti okej, a verovatno ćete i nešto novo naučiti. Tema našeg videa u suštini ili barem ovog malog dela priče jeste kako ne postati đubre za vreme praznika, kako se ne raspasti totalno. Ono što ja vam hoću da kažem jeste ne treba da se odričete ničega, mislim da je to najgluplja stvar na svetu. Odričeš se, osjećaš grižu savest kada jedeš, osjećaš grižu savest kad popiješ pivo, to je totalno glupo. Ako neko tvoj slavi rođendan, popi to pivo, pojedi tortu, ali van toga pravi svesne izbore i pravi balans. Ukoliko u nekom trenutku preteraš sa prerađenim šećerima, sa pićem, sa ovim, sa onim, možda posle toga treba da dođe jedan period kad ćeš malo da se okreneš fastingu, malo da pustiš svoje telo da se zaleči, da jednostavno izravna to što si sebi uradio, to uopšte nije loša fora.
I s tim u vezi, hoću da vam kažem da, na primer, trenutak kada treba da odeš kod nekog na slavu, na slavlje, na rođendan i treba da se najedeš, to je, na primer, trenutak kada sledećeg jutra lagano možeš da planiraš da fastuješ i da ti, recimo, prvi obrok bude oko 2-3. To uopšte nije loša fora. Jer šta je nama problem? Nama je problem velika količina makronutrijenata, pre svega šećera i masti, u jedinici vremena. Kada ti odeš tako na slavu pa jedeš predjelo, glavno jelo, dezert, popiješ par pića i sve ostalo, to je u suštini jedna kalorijska bomba gde svako od nas verovatno može u sebe da strpa 1000, 1500, 2000, pa i 3000 kalorija. I onda kada pogledaš neki dnevni unos ili unos na 24 sata ili kako god, koji je za tebe recimo optimalan da održavaš kilažu, vrlo teško ga nećeš preći ukoliko imaš takav obrok, a i dalje jedeš. Ali stvar koja sigurno može da ti pomogne jeste ili da tog dana jedeš manje, na primer inače jedeš 4 obroka dnevno, ali večeras ideš na tu slavu gde se toliko dobro jede i sve ostalo, ti onda lepo uzmeš, pojedeš jedan obrok tog dana, gledaš da on ima što više povrća, da bude što zdraviji i onda čekaš uveče tu slavu, pa lagano se izudaraš, pa onda opet sledećeg dana napraviš neki balans, to uopšte nije loša forma. Također, mnoga istraživanja su pokazala da insulinska varijabilnost može mnogo da se promeni ukoliko napravite neku manju fizičku aktivnost neposredno pre ili posle jela. Ja uvek pričam da je dobro šetati posle jela, znači pola sata šetnje je u svakom slučaju i pola posla što se tiče varenja i što se tiče uopšte tog digestivnog zdravlja. Ali isto tako, kada imate da pojedete neku veliku količinu prerađenih šećera i tako dalje, dobro vam je fora da odradite, na primjer, tabata čučnjeva ili 100 čučnjeva onako iz komada sa malim pauzama i onda ćete jednostavno pokrenuti hormone, pokrenuti svoj organizam i napred stvoriti potrebu za tim šećerima kojima ćete se natovariti. Tako da, eto, malo ćemo da skinemo krivice tom nekom aktivnošću, malo ćemo da skinemo tim nekim fastingom i još jedan moj predlog je da jedete što više povrća, što više celih namirnica na početku. Dakle, stigneš na neku gotivnu slavu, odmah i zapereš brdo toga da strpaš u sebe šarenog, prirodnog, gotivnog i onda se okreneš korici od praseta, piticama, vrućim lepinjama sa kajmakom i svemu ostalom, što stvarno ne treba propuštati kad je dobro, jer to su stvarno neka zadovoljstva koja kreću od trenutka kada osjetiš ono kako se peče, tako da ja nisam za to da se to preskače, ali ja sam za to da se svesno bira, dozira i pravi balans. Imamo također dosta problema i sa predjelom. Kod nas, na našem podneblju, uopšte na celom Balkanu, vrlo važna stvar predjelo. U nekim zemljama to je onako samo da osjetiš malo neki ukus, da namažeš nešto malo, bukvalno onaj fine dining fazon, ali kod nas, brate, pitice, pa kajmak, pa duvan čvarce, pa udaraj ovo, pa udaraj ono. Ja se uvek setim jedne iste situacije kad smo išli u Aranđelovac da jedemo neku divljač i došli smo, ono, jeli smo posle sat i nešto, jeli smo 4 vrste predjela, na kraju je došlo ono meso zbog koga sam došao tamo, ono, odvezao sam se od Beograda tamo, sedeo tamo 2 sata i vraćao se. Ja nisam mogao da okusim to tako divno spremljeno meso, retku stvar, nešto što inače ideš tamo da probaš i ono, uvijek će mi to ostati u sjećanju, uvijek kad vidim predjelo, ono, zauzmem neki gard, ono, neki borbeni stav, da dobro razmislim o njemu, da dobro razmislim šta će dobiti. Tako da imajte to na umu i to je otprilike to šta bi ja vama rekao, kako da ne propadnete i opet vam kažem, ne opterećujte se, prosek je bitan. Ja kažem, ako ti 80-85% praviš svesne izbore, ako planiraš stvari i ako jednostavno držiš u rukama, kontrolišiš ono što radiš, tu sigurno neće biti problema. Još plus, naravno, fizička aktivnost svakodnevna, mi smo napravljeni da budemo fizički aktivni, tu jednostavno onda ne može da bude mnogo toga što ne valja, a s druge strane i opet, ako se pridržavate ovih stvari koje sam vam rekao, ako se pridržavate nekih svojih pravila, siguran sam da ćete pre ili kasnije postići svoje ciljeve, osjećati se dobro, biti zdravi i tako dalje. Eto ljudi, želim vam još jednom srećne praznike, želim vam da ovih sljedećih 10 dana provedete u krugu porodice, u krugu prijatelja, uglavnom nasmejani, da napravite dobre planove i ciljeve. Ukoliko niste gledali prethodni video, nije loša fora da pogledate nekih 5 smernica koje sam vam dao. To su u stvari moje želje, crtica, smernice vama. Želim vam da to ostvarite, želim vam da to isfokusirate, da to imate u prioritetima. Eto, drugari, vidimo se u nekom od sljedećih videa.
Ovo je dakle prvi vlog u ovoj godini i nadam se da će ih biti dosta i da ćemo svi zajedno da se dobro osjećamo dok ih snimamo i slušamo. Aj, čao, vidimo se!